Majke, bacilo me skoro u nas. Tam su mi se oči zatvorili. Aj sad ovo stepenicu malo. Uaaa, jebote ono. Kaj sad da radim, tu da zapnem je. Uaaa. Ovo je zakon. Ne, ne, ovaj kroz sredinu. Ovo dole, tamo. Kroz sredinu, da. Sad na livadi obrati pozornost, možda vidimo svisce. Ako smo brzi, tihi. Ali nismo ni brzi, ni tihi. Nisam ga otključao, e! Aaaa, kako tresem! Sam pas da ne uletiš u rupu od svisa. Ozbiljno. Malo guranja. Sa lijeve strane te udara zemlja, a sa desne strane te udare korijenje i drveće. A grane te šoraju po glavi. A grane te šoraju po glavi, da. Sio kak je zeznuto za voziti ovo. Baš je zeznuto. A uopće ne izlaz zeznuto. Da, da. Thank you.
ipak se isplati nositi bicikl ovoliko zbog ovoga. Super je. Koliko su mi mravi danas pobili, je. Sam gazimo po njima, jadima. Da. A? Aj pogledaj prvo. Ja neću na rapu. Ali ne, nemaš ti pa. Nije tak strašno. Okej, da. Oj, koliko je tamo blizu. Pa nije tak. Dobar dio, je. Predaleko, to se ništa. Ovo dolje, koji ponor. A znaš što, tu čak i da padneš... Ok. Idemo. Mi je pala noga sa pedala, ne znam ni kak mi to uspjelo uopće. Nisam ni skočio ni tišao. A? Čekaj, čekaj, sam ga ja malo poprečio. A? Ima i vamo alternativa. Ono si na May. U Austriji. Tek 16. smijemo preko. Aha. Kujiš? Čekaj, sad ću ja malo. Sad ću ja malo. Aha. Koliko je kazna za ovo? A? Aj, aj. Uf, vidi ovo. Ja se ne usudim. A? Ja mislim da... Manir je bio Ivica, Mazijska. Ne, ne, cyklet. A, kurac, pa di je? Znači. Šta je bilo? Ajmo pogledaj. A? Dobro je to. Iće to. Sam ga kočnicom motaj. Da, moramo da li kaj ti. Izvolite ga, gospodin, ne? Kad pametujem, a? Bravo. Kako da bi izgleda ko pički dim. Da, to je uvijek tako. Šta kažeš? Super. Pa ne, jel ti to meni kratiš? Jel ti to meni kratiš? U pomeni sam i ja sad. Jebi ga, nema se. Stavao mi je štitnik.
nisam dobro ušao. Nije loše, a? Ovo me baš izmorilo, ova tri. Ovo je grdo. A, fora je ovo. Ne možete, kao da ovo ovako ne bi trebalo biti. Kad se izvučeš sa ovog spusta, onda dođeš na ovo. Tehnički makadam. Majku. Uj, bješ, bješ, bješ. Možete misli kad tu krene pulica? Ovo je baš opasno. Ja sam zaletio. Ujebate. Bo, nije. Možda misli kad se to srošta tu. Ajmo mi da se to ne srošta na nas. Da. Svaki 50 metara. Bada smo se sad izvukli. Vidi ovo. Vidi ovo, nisam pedalirao. Da. Jer sam nosio, sam ginuo. Ko je ludilo, je? Bolest. Sam čekao da mi neki kamen uleti po točak. Ajme meni. Ja se nadam da mi nekako možemo. Ćemo se spustiti dole ovdje. Ono, sam slajdaš lijepo djevo desno, ne? Pa da. Ali nije to taj dio gdje smo se mi spuštali. To je nekako nismo dosta. Ne, ovo je ono kad smo da je ovo kad s autom vozili kad smo dolazili. Ovo mi je jedna od najbolesnijih vožnji. Da. Ovo je baš bolesno. Nije lira bilo jedne sekunde. Nadam se da će biti nešto normalno. Nemam ni vode više, sve sam popio. Sada ne pokrenemo mi na ovo klizište. Čovjek, kako klizi. Gdje smo sad? Ja bi ovdje. Pa mislim da nemaš izbora. To se spusti, to se spusti, to se lakše spusti. Ovo je preduboko! Prvo, vidite.